Ćao, čao ljudi, Triki ovdje i dobrodošli u moj novi video. I evo danas ćemo da pogledamo nešto i smešno i žalost u isto vreme, a to su tuče. Znam da volite tuče, znam da volite da gledate kad se neko piči, kad neko nekome razbija glavu. Tako da, ajde danas ćemo da pogledamo tuče, ali naših košarkaša, to jest ne naših košarkaša, ali generalno košarkaša u našim ligama. Tako da ovo će biti cirkus, verovatno ćemo vidjeti dosta Zvezdinih i Partizanovih igrača međusobno kako se piče, jer ko zna šta je sve ova kompilacija naređala od koliko godina unazad. Tako da ajde pogledamo, vidimo mi te tuče i da vidimo ko se sve ovdje pegla i ko je sve ovdje Indijanac. Pa da krenemo. Opa, evo ga Žofri na prvo, ujebo. Evo ga i Bertans, ovdje je Partizan bio jak. Sefan Pevan, pa da, evo, to su... Lovernju pre toga dosuđena tehnička greška, Lovernje... Krenuli su igrači... Au, bok. Igrači Partizana... Šta ti je Žofri, kakvi si besan koris? Evo, šta sam vam rekao? I to Milutinov. Ju, bok te, glava. Masakr. Evo ga i Simonović. Katić. Marijanović. Sad će se ovog imati, Jenkins. Jo, evo ga Krstić kad je zrekla ovom stolicom. Jo, ove tuče to ljudi nije normalno. Znači koliko to može da oduzme maha, koliko to može da skenje generalno bilo koga. Kažem, počeo da ono kad smo gledali ono sa Ronald Testom i Pistonsima, ali ni naši nisu. Ni naši nisu ništa bolji. Gavaj, dobro je što mu vrat nije iskrivio da ga odmah razjebu za sav vremen. Glavu, gdje ga bacaš za glavu tako, budalu. Kad je... je moguće da ova budala uleće u publiku? Ju, da, ovo Hemofarm, brate, Partizan, ovo je... Ovo nisam smeo da gledam, znam ovdje, ko je bio... Mačvan je bio, ili... Ne, ovdje je Milojević, da, Milojević je krenuo da brani prvo. I onda ga je neko opaučio i onda, brate, kao ovo. Kao da mu neko nije dao da jede nedelju dana i onda ga pustio da mota krvo meso. Gleda ovo, gao je budale što uleću. Juuu, brate! Gao je padu, ne znam šta ga je snašla, pogledajte ovo koji beži! Pa zašto vi radite, jebe vas u obezbeđenje, brate, kad bežite? Vidim Milutinova. Ajde, napad, izlazi, snimam. Evo, to mi kad vas majka ometa, uđe da vam popuje nešto. Sad sam mogao i ja njima tuđu, šalim se. Pogledajte ovo. Pogledajte ovaj pad, nisam vidio ko je. Stolicama i gađali. Ovo sa Grcima, ljudi, ovo je bilo katastrofa kad su se peglali. Ne znam ko se seća ovoga, ali... Tu su letali stolice, evo ga Teodosić. Ne znam, Teodosić da uleti na Kvarnjaka i spusti glavu. Vidi. Decaš, ovo skorcionitis, decaš na njega sreća, pa je ovdje još bio mršav. Vidio ovo. Ovdje su letali stolice, ovo je bio cirkus, znači ovdje se ne znam zašto je nastala tuča. Pogledajte vi ovo. Jebote, kako je ovo letao u dne... Treba pomeriti ovu svinju, divlju svinju od skorcionitisa, gledaj ovo. Udara ga pet igrača, od njemu ništa, ja ne mogu da verujem. Ovo je skorcionitis, ko buldržeru letao u čovjeka, bok te, gotovo to odmah, čim ti uleti u stomak. Pazite, ovo ko mravi, ko mravi. Kao beže, brane svoju teritoriju. Strašno, ljudi. Evo, on dupi ispod. Beži dalje dok ti gaće, ne iskrem, gledaj mu udalje, aj kao gledam. Jebote život, ljudi. Nikad neću, ajno ga Bobi Marijanović kad igra za Hemofarm, ne znam ko se seća. Gledaj ovog, jao, ovog Vranješa napaljenog. Kako to nije normalno stvorenje, kako mi je taj
centar išao na onu stvar, znači ja ne mogu da verujem. Pogledajte vi ovo, pa gde je ta policija, gde je to obezbeđenje, to mi prvo nije jasno, gledajte, njih nema ih. I onda se svi razišli, oko da je pukla bomba ili neko prdno, gledaj ovog tu, u košulji, šta radi taj, tog treba privesti, a gledaj ovo. Jebote. E, ovo već ne može da se zaustavi, ljudi. Ovo već ne može da se zaustavi, brate. Ovdje samo još ljudi što nisu krenuli da gađaju i da, gledaj ovo budalo, vidi ovo budalo. Ko je to, ko je njih adrenalin vozi? Sva sreća, nikad nisam bio ni na jednoj sličnoj utakmici gde se dešavalo ovako nešto. Antwerpen. Ovo su Antwerpen, gde su to, šta je ovo? Ju, ko je knockout? Ovo je bio instant knockout, znači zakačio mu je vilicu, tačno se vidio onaj dm... Uzmi lopu sad zakucaj tu blok, ti ja rekao, gaj mali, šta ti joj? Jebo, ta se pegle, ajde beži u pizdu, mar. Šta je? Aj ga vadi napolje, glava! Šta je bilo ovom razbucana glava? Garant mu curi krv iz glave. Kao ovi, ali su se nasadili. Šta je ovo, ljudi? Ja nemam reči. Ljudi, ja nemam reči, znači, naježio sam se, majke mi. Meni je ovo toliko ružno, mislim, ne kažem, smešno mi je da vidim, zato što, ali najjači deo mi je ovo, što se tiče ove kompilacije, ono, kad, ko je uzeo se, piči Hemofarm i Partizan, ne mogu ni ja tačno se setim, Hemofarm i Partizan krenu se piči, a oni panduri se razdvajaju, beže, obezbeđenje koje je plaćeno da smiruje ovakve stvari i ovakve incidente, oni beže, oni se povlače, nešto se ovdje uvija, ko kameleon i zmija, nigde ih nema, ja ne mogu da veram, ljudi, znači, ovo je cirkus Medrano, ovo nema ni u cirkusu, majke, ovo u filmu da izrežiraš, teška priča, ljudi. Sve o svema, eto, videli smo neke od tuča iz naših liga i naših košarkaša, videli smo da je tu bilo i dosta tuča iz naša reprezentacija, pogotovo ono sa Grcima, kad smo se pičali, videli ste onog Skorcionitisa, to je bukvalno kod divlja svinja, puštena slanca, znači ono, svi ga tu šutiraju i gaze, dok ovaj gazi jednog našeg, ne možeš ga smiriti, obuzdati, ne možeš svinju obuzdati, tako da... Cirkus, sve svemu cirkus, ja ne mogu da verujem, vidjet ću da nađem još ovakve stvari ako vam se ovo sviđa, da vidimo čega je još ovdje bilo i kakvih tuče ovdje još bilo. Ne znam kako da završim moj klip, majke, nemojte da se tučite, ljudi, nemojte da se tučite, izbjegavajte ovo sranja, jer ovo može, pre svega možda vas košta i novčano, a i karijere. Možda dobijete malo isključenje, neko ovo, ono, da ne igrate neko vrijeme, da se, dok se ne raspametite, ali batalite tu, jebite to sranje. Sve svemu, ljudi, like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao, društvo, pozdrav!